Šta je u ovom trenutku tebi kao majci i domaćici najvažnije? Najvažno mi je da imaju krov i struju i vodu i ništa drugo. Struju i vodu? Da, i ništa drugo. A imate li problem za hranu? Kako se snalazite? Za hranu on radi, prodava flaše, vožnje prodava i tako se snajde i kupi. Za to ima. Ali ne mogu nikako da skupim pare za kuću da napravim. A to je. Ono i kad bi ovde doveli da vam poprave, nije vaša kuća? Nije. To je najveći problem. Da. Nije. A i za njih za u školu mi je najviše. Ne mogu da idem daleko da ti odnesem, da donesem Bog malog. Ali šte. Kakav si đak? Tako ti je fino kosa. Da češljaš kosu uvek, juče nisi bilo očešljala. A ti? Kakav si đak? Dobar. Dobar. Učiš li? Da, a ona je u vrtiću? U vrtiću, u zabavište. A šta ti znači to? Ona stalno pokazuje dva prsta. A? Kako beše ti se zoveš? Bobi. Kako? Bobi. Bobi. Bobi, tako mu je prezime. Bobi Salić. Da. A ti si Kristina Salić. Ja. A ti, kako beš? Aleksandra Savić. Aleksandra Savić. A on je? Imamo jednu petak. I on Krsta. Krsta? Krsta Salić, a tako? Da. Krsta Salić, da. Nova si fina. Nova si fina. Ja ću dođem tokom dana još jednom. Sad idem na posao. Našao sam u kolima neku bateriju da pođem da ti dam, da to tebi poklanjam. Dobro. Nemoj da te vidim ponovo. Ako se peca, peca i sa obale. Ma, neću još mi da peca. Ne smije više rekao samo da niti. Ne, ono je stvarno opasno bilo. Ja sam se, baš sam se bio u plaću. I bio sam ljut. Vikao sam na njih. Da. Rekao sam mu da nijedem. I tako smo ugroženi i on ide da ne da Bog. Ne znam. Ne, vi uvek treba znate gde su. Znam, rekao mi je da će ide da se šeta sa svoju sestru i da će dođe. A on nije rekao da će ide na nišavu. Nije mi rekao. Vi ste ovde koliko? 7 godina? 7 godine. Ko se rodio tu? Ona? Najmali što izašao. Aha. On se rodio i on. On je 1 godina. Pa stanite sad sa djeca malo. Ma ne treba mi više, nisam planirala ni njega, ali te. Nek se uživa svakome pa i u njega. Imaš li nešto za domaći danas? Sve sam popravio. Hm? Sve sam popravio. Sve? Da. Kakve ocene imaš? Pa ponekad, ovo, jedinica, ponekad petice. Ja svak idem do pijeti. A koji predmet voliš? Kako ti se zove učitelj, učiteljica? E, to ne znam. Zaboravio sam. A? Zaboravio sam. Zaboravio sam. Ali ja imam puno nastavnice. Ja primenim... A, koji je razred on? Šesti. A, ti si... A ti si u... U Sveticam. Gde, kako ti tako lepa kostica. Da se očešljaš uvek. Viš što si fina sad lepa. U nas zna treći. Ko je tebi učitelj, učiteljica? Marileo. Ne čujem te. Marileo. Kada si toliko godine? Bebe. Koliko? 6 godina. Koliko godine? Ti. A ona koliko ima? Šta učiš u vrtić? Ajde nešto da mi otpevaš. Ajde. Ajde. Otpevaj mu pesmicu. Ajde. Ajde pa idem. Ajde, Bebo. Ajde, Bebo. Ajde. Ajde. Ja to ne pevam. A? Ja to ne pevam. Šta pevaš? Pa, ništa, ja sam samo ovo na fizičko i... Pa pevaj nešto, Kristina. Ajde, bebe. Ajde. Ne pevaj. Da ti vidimo kako A ti? Pa ja učim sam. Ajde, ili mi izrecituj nešto, ili mi otpevaj. Ajde, ono što ste pevali. Ajde, bebo. I ja u školu pevam.
Kaži mi glasno kako se zove pesma. E, ja sam pevao u školu, znaš koju pesmu? Koju? Sare Roma, babo, babo, ajde da se opojem. Đurđev dan je, a ja nisam. Sare Roma je. Ajde ti. E, Đurđev dan je, ajde. Ali ja nisam tu. Sare Roma, ajde ti počni, oni će da pevaju. E, Đurđe dan je, a ja nisam, Sare Roma je.